Ja sam tvoj brat. Rođeni brat? Od tetke. Znaš, Lusin sin. Ali kako? Pa... Volim te, duša. Pa vidiš, kad sam ja bio mali, moja majka je otišla na put Brzo ću se vratiti. i obećala je da će se brzo vratiti, ali ja to nisam mogla da dočekam jer su me te noći kidnapovali. Znam da me sada verovatno mraziš, zato što te tvoj brat od tetke kidnapovao da bi spasao svoju guzicu, ali sam samo osjećao da posle svega što smo prošli treba da ti kažem ovo i ne tražim da mi oprostiš. Znaš put do kuće odavde? Ja te sada napuštam. Tome, čekaj! Zašto bih se ljutila na tebe? Zato što sam te kidnapovao, na primer. Da, ali me nisi predao Evelin i spasao si mi život. Da, ali što ja sada da radim? Ne mogu da krenem sa tobom. Zašto ne bi mogao? Mislim, Lucy bi sigurno bilo drago da vidi svog davno izgubljenog sina. Ne znam. Evo, krećemo. Hajde! Rozalinda! Rozalinda, o moj Bože, Ko je to to sa zmaj? njom? To je Bežite! zmaj! Je li to Rozalinda? O moj Bože, jeste! Princeso, da li se Princezo, dobro? da li Šta ste se okej? desilo? Šta se desilo? Gde ste bili do sad? Što ste radili? Rozalinda! Tako si mi nedostajala. Majko? Majko, slušaj, žao mi je, zaista nisam... Ne, Rozalinda, ja sam kriva. Nisam trebala te pustiti da izađeš sama napolje. Jel to... Tom? Ali kako je moguće? Da. Ali kako ste se vas dve upoznali? Igrom slučaja. Tome, mislim da bi bilo najbolje da ti sada odeš kod svoje majke, da te vidi sigurno će biti šokirana. A večeras ćemo svi da imamo kraljevsku večeru. Hajdemo, Rozalinda. Pa, vidjet ćemo se kasnije. Vidimo se. Ome? Kako je moguće? Pa šta da ti kažem, moje sposobnosti preživljavanja. Isi ti moja majka? Ne. Jel ti to flertoš? Jel ti to flertoš? Sam. A? Jel ti to flertoš? A? Rozalinda! What? A majka se onako